Presedan u istoriji ratova dogodio se 1885. godine, kada je na dan prekinuta borba između srpskih i bugarskih trupa da bi se među ranjenike dostavio sanitetski materijal. To je pokazalo sav besmisao ratovanja, a kao kruna na Neškovom visu postavljen je spomenik Pametnik, ispod kog su zajedno sahranjeni i srpski i bugarski vojnici i oficiri. Ovo je jedinstveni spomenik, rekao bih, u Evropi sigurno za svet, nisam baš najsigurniji. Na istom mestu su sahranjene dve neprijateljske vojske, da tako kažemo, ili kako već, zbog čega je poseban, zbog toga što na istom mestu leže ljudi koji su se prethodno gledali preko Nišana. Evo moje mišljenje, ja ću da kažem lično moje mišljenje kao čovjek koji ima više od 60 godina. Ja lično mislim, ovde nema pobednik. Pobedile su velike sile koje su zavadile narod. I nikad mali narodi, kao što su Srbi, Bugari i ovi, nikad nisu pobednici. Oni uvek pobeđuju ovih koji ih nateraju da ginu. Znači, ovi koji kroje geopolitiku, koji kroje politiku, oni su pobednici. Jer mi ispadamo žrtve, budale koje ratujemo, a smo veoma malo. Ja o ratovima i o pravdi i o ocenu rata neću da pričam, jer za Srbije jedno piše udžbenike, za Bugari sredina gde je, to me čak i ne interesuje, ja samo hoću da kažem ovo. Zamislite u ono vreme kad su ljudi ratovali, ipak je bilo pametnih, vernih ljudi koji su rekli, upalilo im neka svetiljka u glavi i su rekli, mi smo džabe ratovali. Da ne bi se to ponovilo, dajte da uzmemo da i Srbe i Bugare sahranimo zajedno. I to je znak i tu je jačina. Znači, pričamo veličin, o ratu koji je bio 1885. To je veličina tog tog mesta tu. Razumeli su da je to besmisleni rat, razumeli su da od toga nisu imali nikakve koristi jedni i drugi i onda da bi pokazali, ubrzo rešili, zajedno sahranili i to je veličina svega toga. Zamislite, ako povežete to sa verom, Isus Hristus razapet i kaže, gospodi ili oče, oprosti im, ne znaju šta radi. I ovi dok su se bili i ginuli, nisu znali šta radi, ali su imali to, tu veru, tu silu, pa su ih zajedno sahranili. I ovo je toliko za mene velika stvar i toliko pokazuje da mi, koliko i da smo mali, koliko i da nas neko huška u nekakve besmislene ratove i pogibije i neke istorijske činjenice i svađe, ipak među nama postoji snaga koja valjda i u buduće će da postoji, a to je ovo mesto koja kaže, ne pravite od toga, nemate koristi. Stvar je u karakteru da za narod, za srpski i bugarski narod i za njihove vojskovođe koji su razumeli grešku, prihvatili, pomirili se i zajedno sahranili jedne i druge koji su poginuli baš tu. Da, prosto je nevjerovatno, u ovom reonu su se vodile borbe. Borbe, najžestoke borbe. Nije imalo mesto gde da pucaju, pa su se onda skidali bajonete, klali, bili, ubijali i onda na kraju rekli, stvarno je ovo besmisleno. Ovo je renovirano, tako? To je renovirano, imalo je tu rupe, pa su tu čak studenti koji su studirali, ne studenti, studenti koji su studirali medicinu kad polažu na tom, ju neki Šveceri su vadili kosti pa im prodavali da bi mogli da imaju na fakultetu. Pametni, zašto se zove? Tvoja pamet je tvoj intelektualni potencijal, tvoja energija. A dobro, znači na to mislimo? Mislimo na pamet u glavi. Znači ovo bi trebalo da služi onda kao neka opomena da ljudi... I mislite ljudi pamet u glavi šta će da bude. Ne ratujte bez veze, pravoslavni ste, isti ste narod, govorite, pišete ćirilicu, ne ratujete vi, neko vas vodi u taj rat i neko vas huška protiv taj rat i to. Nesrećniče, pobratime, ostavio si ovde kosti, kriv ili ne, ne sudim ti, počivaj, Bog da prosti.
Ovim stihovima pesnik Vazov završio pesmu koja se zove Prvi ubijeni Srbin, a za opomenu pametnik stoji kao spomenik ispod koga su sahranjeni i srpski i bugarski vojnici.